Zdravo svima, ja sam Nađa. Ja sam Marija. I dobrodošli u naš novi video. Ja sam upravo došla i pokupila Mariju u školu, tj. Marija je došla do mene iz škole upravo. A ona će ići u školu. A ja tek treba da idem u školu. Tako da su školski dan u toku. Tako je, i ovo je jedan back to school video koji ste mnogo tražili. Nikako da vam ga snimimo, ali pošto još uvek back to school u fazonu, tako da sada ćemo snimiti jedan back to school video. Tako je, idemo do prodavnice. Ja moram da kupim torbu za školu, jer je ova malo, ne znam da li vidite ove ručke, katastrofalna postala. Moramo takođe da kupimo, Marija mora kupi neke sveske i svašta nešto. I tehničku, ono kao obično, ovo isto, crkva mi je moja. I kada mi se polomila one moje minice. Videla sam, ispala si ti u mojoj torbi. I uglavnom idemo sad u jednu prodavnicu, pardon, gde ćemo kupiti sve što nam je potrebno. Tako je, idete s nama da biramo ja ovo što volim. Ta-da! A evo ovdje odmah ima. Ovo mi se sviđa kao planer. A? Ne znam. Ima i crno. Šta biše ova? Ne, lepše mi je ovaj stay pozitivno. Aj da. Ove godine želimo da budemo pozitivni. Meni se ovo sviđa. E, ovo će mi biti pernica. Je li lepa? Lepa. Ovo je baš lepa, ti nije velika moja. Zašto je roze? Šta mi je sa roze boja? Ali mi je cute. Ti trebaju ovi kao markirici. Pa ne znam. Ne znam da bih te uzela, moram da idem tamo. Veš. Ok, sad ću ja da znam jedno. A zelena je tako ti moja boja. Da, i to ti ne. Ali meni ne treba to. Meni treba prazna prazna. Prazna? Kao... Pa ti neću nećeš prazna, ti sve ime i datum na ne. Pa neću to. To je baš za to. Možda ti ova je prazna, vidiš, feeling bright. I ova, vidi ovo. Ovo si ti, zebra. Da. Jer here comes the sun. Ali ovdje mnogo mi je tvrdo. Ali kako je ovo zapravo, nema motora. Ne možete proći, ovo su obične sveske. Šta je to? Tu ti je obične sveske. Tu mi je to. Pa eto. Je to ovo? Let's get lost. To je to? Da. Pa dobro nije to ništa. Vidi još te lijepo. Cute. Baš i cute. Ovo mi liči na Maraj. Maraj, hoćeš da se vidiš? Spremna? Ajde. Uuu, da, preslatko je. Baš je dobro. Hoćeš da ih uzmeš? Vidi to, ovo ću uzeti sigurno. Ima ove, vidiš kao dijelove. A, to je top. To je top i lijepi su li ove linijice. Slušaj, ja volim še kockice, ali ne veze, sve se misliš te zem. A meni je ovo baš cool. Jeste, znaš ti će biti? Pa ne znam, sve se. A baš je lijepo. Uzmi je. Pa realno vežbat ću, treba ću mi za vežbanje. Gledam je onako mini, da pravim rečnik moj neki, što sam se potrošila. Ne znam da mi je ovaj dobar, a? To može. Dobra je širina, mogu da pišem kao... Da. Da mi je dovoljno. A ima još neki. Ne kao da mi treba ova luzić jer je cute i dve olupke. Ja sam uzela ova. Ovo se rečni piše cute. Dva, ja sam uzela dva. Decisions. Ovi su mi cute. Ovi su mi cute. Ne. A vidi ovo, tu bilo, treba ovdje bilo. Marija, šta će ti? Imamo za školu ti kutu. Meni ne treba. I ovo omaru, ovo mi je lijepo. A to jest. Oduzem. Ovo tu duno mi je treba. Oduzem omaru. Uzmem omaru, lijepo je. Užas. U Hemi smo završile, sada smo u Monopriju. I vidite ovo što je cool, i ovdje ima ove kao agende. Ali ovo mi je mnogo cool za dečicu. Dobro, dobro, jeste. A vidi ove stikere. Mi je familijalni agent, pa je to. Samo za celu porodnicu, znaš da se organizuje. Oh my god! Moja porodica on. Ja bi to pomunjavala. September, kao idemo u školu. Preslatko. Izgubili smo Mariju u šminci. Šminci, smo u šminci? Ja smo za sad došli. Vidite čovjek što svira. Školski deo. Za školarce. Jo, vidi, učinju, Mariju.
Sve mi se sviđa. A znaš šta mi se najviše sviđa? Sveće. Ne, ovo. To. Neće da poramiti što mi je ovo. To je. Šta te kao važi? To. Kada je jedan cvet? Vidi ovo. I ovo kako je ovo kako je. Vidi ovo. Baš je kvizno. Cool. Baš nekako, ne znam. Čemo i to da kupimo? Ne. Ne, vidi ovdje si imala. Šta je ovo, secku, super secku? Šta? A sad si mislila da je to flaša. Da. Strašno. Šta mi riješe? Limun. Vidi koliko je, brate. Drži to lijepo, molim te. Znači, nema, koliko to košta? Ja ne volim, ne volim. Ne volim nikad da kupiš sveću od limuna. 30. Ne volim ništa za klasiku. Ne znam zašto, ni kolače, ni torte, ništa. Nije, ne volim. Ne brinu. Zebra, sti te njeri, šta je? Zavrano, evo ti ovdje gore, molim. Kako su cool, ha? Vala, sve je prekul. Ima i jastičići, vidi sve ima, brate, u tom. Čekaj, nešto mi je ovdje u džepu smeta. Neke pare, bre. Wow. A to sam tati ukrala gusu. Sram te bilo. 7 eura. Jednako, ljudi, ovo treba u život i nikako da stanemo i da kupimo. I ovo. Meni se sviđaju ove. I ovo i to mi je lično. To je ovako kažika, ovo mi se ne sviđa. Da, ovo. Ovo. Strašno, nemam reći. Ovo je bolje. A mi se iđe ovo ovdje. Ili ovo ovdje, da je kontinuo. Ja budem mi cool, stvari ovdje. Ja, jesu. Evo da ti ramim u veliku sliku. Rami me. Mjesta koja će ti izdržiti. To je to. Ne znaš kolo. Mili zlatnih se, bronzani i srebrni. Gdje si tu? Pa vidi. I samo mi iznenadi koliko košta to. A dobro, nije. Pa imaš cijelu za 3 ili za 5. Pa mogu za nju da uzmiš, ali mislim nije nešto praktično za pisa. A ovo imam. Pa što si kupila novu? Pa zato što me nerviraš da mi se stalno lomi nešto. Možda. Koji ćeš ovaj? Šta? Pa moram pogledam koja je veličina, da li 0,5 ili 7, ali će sve da uđe. Bože, ne znam, nemaš pojma. Strašno. Ovo je prodavnica za torbe. Sad ćemo da vidimo šta ovdje ima. A ovdje trenutno mi se ništa ne sviđa. Izlogu. Mi sjedem iz restorana, sad ćemo unutra. Šta ti je? Mrzim kad je tvrda dole. Ali, znate da ovako malo već ima. I da mi se sviđa. Ima i bra. Realno poslije će bude super i za put, nosiš malu i veliku zajedno i onda, razumiš? A može onda me tvoriti. Skuzaj mu, a? Prošetaj malo, ne vidim. Meni se sviđa. Meni se baš sviđa. A i ja volim to tako bježno. Lijepa mi je, lijepa je, realno lijepa je. I baš, nema veze, šta je rekao ti je tvrda? Osim da se obučim u crno, što poslože se? A u crno onda imam ovu tvrdu. Da, ako ti nešto baš da treba. Ne, baš stvara. Pa dobro. Šta je ovo ovdje, čekaj? Pa nemoj crno, što crno crno? Znam neko neko boji. Misliš? Da. Znaš ti šta, brate? Moje sramote. Aj kad su male torbe pa i mogu, ali? Ajde mi s... Tada! Naši smo i mali naočnik, ima i veliki, ali mali mi je bolje da možda stanu malo u torbu. Konačno sam se vratila iz škole i odlučila smo da snimimo za kraj ovog videa jedan haul svega što smo kupile. Znači, pre svega prva stvar, ja ću ovo sutra odmah da nosim u školu, za mene je ova torba. Znate da već imam, evo je ovdje, da već imam ovu torbicu koju mi je Marko kupio za rođendan. Ovo je mala ta Valentino torba. E, sad imam i veliku za školu. I kupila sam također i novčanik, zato što novčanik koji ja imam je mnogo veliki, onda ga uopšte ne nosim. Nosim nešto malo za kartice koje se već ošugalo, tako da ovo će da mi bude top. Da, da, baš imam i jedan džepčić koji se zatvara unutra i dva ovako mala džepčića, jedan za telefon, jedan za još nešto. Tako da, to mi je baš full. A... Onda... Ova moja zibra, Valentino, šalim se, samo zibra. Udali ste ovo sve, što je mnogo dobro. A to je za organizaciju, jel? Ne, brate, organizacija. Da mi je za školu. Okej, meni je ovo sveska za organizaciju sa datumima. Nju ste i vidjeli u prodavnici. Sviđa mi se što piše Stay Positive. To
je moj mindset ove godine. Da, ovo mi je za pravljanje rečnika, što sam vam pokazala, ima tri unutra, tako da... A ovo je meni za pravljanje, kako se kaže ovo za revizije, kao za... Kako se kaže? Fiš za revizije. Kako se kaže fiš za revizije, Marija? Kao za, za obnavljanje. Odvalila sam se. Tu sebi napišem sve što treba da imam za obnavljanje. E sad, verovali ili ne, sam kupila roze pernicu. Mislim, ovo nije pernicu, ovo više ne saser. Bukavno ću da imam, sad ću vam pokažem šta ću da imam unutra. Imaću ove flomastere, ove dve olovke i ove makaze samo zato što su lepe. I to je sve što ću ja da imam u ovoj pernicu. Da, baš ti je bila potrebna velika pernica. I meni bumba mara. I meni još dve jako bitne stvari. Jedna su maramice, mada ovo pakovanje će da je strašno tako brzo da ću, treba sam da kupim tri. I... Vidite koliko je maramica sa kosom. Mogu da ih dajem. Aminoveću, to je zato što mi stalno kradu. Tako je. I sad hoćemo na hranu da pređemo. Nešto što smo kupili obe zato što obožavamo. Da, ovo bi je bio baš Maki! U ovaj u školi srednjoj. Ajmo jedan dozimo. Ajde, kao što je to. Sam kao to, daš kao izbiljenje to. Kao. Kako nas. Predlo. I naravno kupili smo žvake. Ove. I ove pa ćemo da delimo. Samo ne znam da se provala da su ove, nisu žvake nego ovo. Ono. Ja to ne volim. Indiciram, jel dobro. I to te ljudi što smo kupile. Jesi kupila ti još nešto? Nisam. To je to onda što se tiče ovog hola i ovog videa. Uskoro ide i back to school haul garderobe. Tako je. Što se mene tiče, ne znam što se Maraje tiče. Meni su pisali da hoće vidjeti moje outfite, tako da. Tako da. Maraje će vam snimati outfite. To bi bilo to što se nas tiče. Ljubim vas puno. Lajkujte ovaj video, komentarišite, prijavite se na naš kanal i dođite nas gledati na Trovu svako veče od 7 do 11. Tako je. I pišite šta ste vi kupili sve za školu. Tako je.